Naravno, očekuje nas jedna teška utakmica sutra. Znamo da pobjeda sutra nam donosi Evropu. Naravno, što bi bio jedan veliki uspeh i za nas i za trenera i pogotovo i za naše navijače. I za klub da 4 godine za redom igra Evropu. Tako da mi ćemo sve da damo da sutra ostvarimo naš cilj i da se srećni vratimo za Beograd. Mislim, ok, dana malo na samopouzdanju, ali velika je razlika igrati Evropu i naše domaće prvenstvo. Tako da i mi smo svesni toga, mi se pripremamo za ovu utakmicu sutra i svesni smo i kakvi smo ni protivnik. Ali naravno prija da smo dali 10, da nismo primili ni jedan. Tako da ćemo da se potvrdimo da sutra opet ne primimo ni jedan, a da damo bar jedan. Gde god da se igralo, mi smo, tamo ne bi bio problem da smo išli kod njih da igramo. Ali evo sad igramo ovde i oni su domaćin, ali neutralan je teren, tako da sve je okej. U principu teren je fudbalski, normalno igrali smo pre 2 sedmice ovde. Bilo bi bolje da smo pobedili tada, ali tako su okolnosti da nismo.